Snimaš? Dame i gospodo, danas vas vodim u podcast inkubator. Naime, kako je nastala ideja za Stokast? Bio sam gost prije recimo 3 godine i bio je 100. podcast inkubator. I onda smo došli do zaključka, Rale, Sinke i ja, da bi se moja emisija trebala zvati Stokast. I tako je krenula ideja sa Stokastom, evo, nedavno smo krenuli snimati Stokast, a danas snimamo epizodu Stokasta u gostovanju podcasta. Idemo gore vidjeti šta dečki rade. Evo, nosimo i poklon, Darko Ivanec, naš brat. Darko Ivanec, incident, brate, začetnik ideje, incident. Pa ti kažeš stalno incident, Buraz, evo incident, brate, furamo Raletu i Sinke u lijepe majice. Top modeli, jel da, Darkice? Yes. I evo furamo meal prep, malo klopice da nam ne bi ovi dečki gore bili gladni. Šta ćemo ih najest, fino ćemo ih najest. Idemo vidjeti šta radi Sinke i šta će nas danas pitat. Nadam se, sad ćemo izmanipulirati Sinkija da ugasi komentar. Opa, evo već nas snimaju nas. Snimaj ti isto njega. Bogura, kako je sad? Dobar. Brale, kakva ekipa. Danas ćemo mi pokazati kako dečki rade, pa ako ste face, evo danas ćemo vam sve pokazati iza scene. Ako se možete dobro organizirati i vi ćete sutra imati toliko pregleda koliko imaju njih dvojica. Biće i oni u gosti. Da, vi ćete, i vi ćete biti i ova, a ja ću tebe, jer mi se samo od početka mi se smijuli nešto. To je naš, pa čekaj, to je naš, ovo svog sam. Aha, da, sorry. A mislio sam, gledam, nisam devljao ono, slušaj Buraz, znao sam ja da imaju nekog novog pa sam donio finu klopu. Danas imamo, vidi kako je zadovoljan ovako, to ne ti. Buraz, imamo losos, biftek, imamo škampe, imamo... Okej, radit Buraz po narudžbi za svadbe, ti mi daš natuknice i ja ti napravim ljubavnu priču tebe, žene, klinaca, supruge, crte, natuknice svakog klinca, karakteristike, što ko voli. Poduzetan se stvari, stari, to je čast. Ko hoće to napraviti, ja ću to tako napraviti da je to film. U dokumentarcu Keep Up Revolution, na Netflixu, da su tako radili za gang members. Znači isto multiprodukcija. Da. Rap je uvijek stvar trenda, traje 5 godina i kad vidi da tu nema kruga, prestaje se. Svaka čast njima koji to produže na 10 godina, ali ti su rijetki. 25 godina je period iz kojeg izlazi onda neka karijera i televizijska i ovo. Mi gledamo sad, pa neću ni ja možda repat za vijeke vijekova, kužiš ono. Ali ja nisam novinar ko. Ja sam showman, ja znam do meni veći gušt. Svoj džir, možeš prilagoditi ovome kaj se sad događa. Bravo. I ja, to je to. Mene niko neće... Ti dobro radiš svoje fazi, to je to. Snime, evo vidimo, molim te da podržimo, da. Sad ćemo mi. Evo stole. Dame i gospodo, molim vas, slušaj ovo, Buraz, rijetko kad čitam, kaže ti si sigurno puno knjiga pročitat. Ma Buraz, nisam nijednu, ali ovo ću pročitat. Jer ovo je autor kojeg je teško zaobići. Molim vas, evo, podržite gospodina, vidi ima istu majicu koji i kaver. Pazi lik. Da, to je to, Miss Buchanan je u kući. Stoj, a moraš skroz u čošak tu do naslonjača. Može zbog hrane. Reci, brate. Molit ću te da ovaj ne trgaš. Ne, ovaj smo, pa ja sam vam ga, sad ćemo prekomentirati. Na kraju smo ipak napravili incident, reorganizirali prostor, kaj nije ugodnije. Znaš što je najgore? Što imamo ove prekrasne ležaljke, ali gledatelji ne mogu vidjeti. To je Ne veze, ovo je baš super. Daj mi telku upadu. Radio sam make-up tutorial, ovo se zove T-zona. Jer je, znaš... Daj mene malo tu po čelu, da se sjaka. Naljutio se jer je bio ovdje... Moramo ovo mi nabaviti. Najbolje pitanje dobila, ne znam što, Bić. Može, ali? Pa kako ti što se me tiče... Vani smo, dečki, za 5, 4, 3, 2, 1. Udranje, bam, bam. Klik, bam. Udranje, bam. U ponedjeljak snimamo Stokast, znači iza stvari koje se ne mogu vidjeti u Zološkom sa gospodinom Skokom. Da ja nisam bio, evo, baš razmišljam sad dok to pričaš od djetinjstva, nisam bio praktički. Evo ja ćete, slušaj me, Idemo ajmo zajedno. odvest Raleta zajedno. U ponedjeljak Da ide s majmunima. Ima mali majmuni, veliki su To je, ali evo, može, govorili smo se. može. Evo, Rale nam gostu
gostuje u Stokastu Utrpao zoološkog vrta i hranit ćemo lava s tobom. Ne, ti ćeš hraniti lava, nećemo s tobom nahraniti lava, ali bilo bi bili bi prvi... Marakonde pokazati. 50 Cent, Ludacris, DMX, Snoop, onda Das FX, cijela starija ekipa, ono, i još par ovih Da, Sinket je dobar sa Snoopom, ovaj. Sa Snoopom. Snoop, bio je snima intervju sa Snoopom, ovaj, da. Kak se zove, ali to je bio doživljaj za sebe, gdje puno puta ljudi kažu, znaš, ono, joj ti da si tamo, ti bi bio. Pa bio bi, repamo mi svi ko oni. I svi mi da smo tamo bi bili, ono, šta su i oni. Ali s razlogom me stavilo tu, da budem tu to što jesam, da možda odigram neki svoj put koji mi je predodređen tu. I zahvalan sam da sam baš tu, jer možda jedan klinac radi moje muzike pobjedi neku svoju slavu. A tebi dobro ide i ovdje, mislim, što je. Jedan od najboljih čak. Ja sam zahvalan sam, kažem, ja nisam to smatram da je... Ti si napravio u vremenima kad nema koncerta više, mislim, mi tad si prije radio, a sad će ovo sad je ovaj. Jesam, dobro, mi smo se okrenuli u ovaj... Ajde dođi samo sjedi do mene malo, evo moj Luka. Evo da vidite. Ovo kameru, sjedi. On je moj brat koji snima, Luka Janović. No, dobar je sadržaj, znaš, sadržaj je ipak ono, početak i kraj, vaš sadržaj je baš dobar, ono, što je. Ja sam danas pogledao sve to, ono, znaš, kao priprema i gledam, ono, nije mi da sam morao preskakivati, da mi je dosadno, pa sad gledam preko kurca, znaš, kako dobro, gledamo tu analitiku. Ovo je bilo zanimljivo za gledati, je. Pa dobro, trudimo biti zabavni, ne predugi opet, kužiš, a dovoljno dugi da budu bar 3 reklame od YouTube-a. Mi smo sve nekako povezali, partnerstvo smo napravili sa svima od kog nam treba nešto, kužiš. I svi ono, svi radimo i evo, lomimo kaučeve, dobivamo kaučeve. A radimo zube, radimo zube, ono. Kužiš, ono. Što sam skuđao kad ljudi zube naprave, stava se kesa. Da, ja se uvijek smijem. Ja skrivam stalno. Ja sam imao i, evo ga, Dental Centar Picek, najbolji grad. Riješit ćemo, ja sam sve popravio, ali nisam ih pobijelio. Ali ne, riješit ćemo, mi ćemo voditi tebe kod Piceka i ugostit ćemo Piceka i sve ćemo to. Još će Sinke dati neku paricu jer je Picek kvalitetan. Ali to ćemo mi... Mora je umljake mi mora staviti. Evo s dečkima iz Čipke, pozdravio bi njih, evo svih ćemo Sinke. A riješit ćemo Sinke, a neki da će... Da, ne znam, fakturu I s dečkima iz Čipke. Bilo sve kaj može. Slušaj, nema veze, Buras, pa u službi smo sponzora. Slušaj, ali dečki iz Čipke rade dobar posao, a ja pak radim s Alfa Industries. Sinke, sorry, a morao sam Pa zašto? Jer Alfa Njemci moji rade, kužiš, kolaboracije sa poznatim svjetskim dizajnerima. I meni pao na pamet zašto ne bi povezao Čipku i Alfa. Dečki, vama svaka čast na hrabrosti, ne znam koliko pratite reptile, a kad je Stole pozvao na kauč, ja sam odmah vidio, znači, ubijanje na chatu. Aha, reptile, da. Da, beži odavdje, evo te. Klasika je, još je ovo soft pot. Ko radite reptile? Pa to je zajednica. Što je Da. to? Reptili su ti naša fan grupa. Da. Na Facebooku, ima ih 17-18 hiljada. To ti ono, više nego jebote, ne znam, neki navijači klubi. Najjači si, stalno rade nekakve mimove, zabanci, režu videe. Znaš koja brutalna grupa. Ja ispričavam se proste za oni frajeru u 4 jutro kišica pada, ono pola 5 jutro, mrkli mrak, 11. mjesec i prođe motor neki ono pored mene, kužiš, i stane iza. Ja rekao, prostite, izgubio sam se da idem prema Zagrebu, dođi, ne čujem bliže, dođi. Ja rekao, šta je ovo uraz, ono, i ono, ja u puntu još, ono, jedno svjetlo mi ne radi, ono, au, ja rekao, gotovo, dođi, ne čujem, dođi bliže, kao, evo, gotovo. I ja po rikercu, ono, i vidim frajer skroz u crnom, crni motor, crni, ono, i kaciga crna. Ja kontam, oprostite, ono, izgubio se, tiše! Pa, ja rekao mu je sigurno, gotovo, kužiš, ono, kaže. Ja rekao, izlazi van iz auta! Gotovo. Sigurno Murija, kužiš, i ja rekao, jel znaš ti ko je doktor Ante Pavlović onda? Ja se oduševio, buraz, ja se oduševio kad je on rekao, ja rekao, znam kak ne bi znao. I frajer kacigu, pa ja sam, učitelj dolazi kad je učenik spreman. I ja postroji me, buraz, onda zaustavi bus,
3 ljude u busu, onda kaže on vozi malog, izgubio se, ovo i da mi neku knjižicu, ali to me prati učitelj dolazi kad je učenik sprema, najjače big respect. Hvala vam dame i gospodo, ovo je bila još jedna emisija podcasta i stokasta u jednom. U ponedjeljak ćemo Sinke onda hraniti Sinke će hraniti lavove, bit će ne Sinke nego lave. Ti ćeš subotu hraniti Sinke. Da, bravo. Evo ga, zaradili ste tretmane u Beauty Centar Božica za vaše supruge Ljubke i Buraz ti možeš povesti jednog ovog losisa za tebe, vidi kako se masti. Lijepi pozdrav svima. Napratite Stoka, kanal. Da, Marin Ivanović Stole, ako može, to nije Sinke, ali mogu ja reći? Može. Sjećam se da, pa Marin Ivanović Stole. I pogledajte naš Stokast i to, i naše društvene mreže. I ako ima kakav sponsor dobar da nekom nešto odrepamo, neki telefoni, kurat. Veselim se baš ovo, bit će dobre fotke za... Sad ćemo mi organizirati. Vidimo svi, peace. Ja nisam puno, ne, bilo danas u redu, danas sam popio samo 5 čaša Ovo je već Stole kao šta spremno za jesti. Da, sve. Spremno za rad. Začinit koliko tebi pače. Jedemo tu sam, što ne imaš jedemo? Jel Jedemo? Doma ili? Idemo doma, rale, jebo, ja svojić. Ja ću sebi uzeti tu. Idemo, dečki.